gospodine Vasiću, da čujemo i vaš komentar. Otvorena Bošnjačka škola sportova, jedinstveni smo u Srbiji i po ovoj školi. 14. škola sportova, evo, iz godine u godinu sve popularnija, što je zaista iznenađujuće, ali veoma dobra vest. Prošle godine smo imali jednu lepu školu i otvaranje na omladinskom stadionu, po ledu, na klizalištu, takođe spektakularno, ali ovaj dolazak youtubera i Vanje Grbića za mene je jedan sociološki fenomen, ali to je realnost. Deca to vole očigledno, ali svi smo im, evo gledajte, skandirali Đorta, Đorta. Znači, zaista nešto nesvrhidašnje, ali ono što smo svi mi poručili deci je da se bave sportom, da se bave pravim vrednostima i mi smo im to omogućili. Dakle, 68 programa, sva infrastruktura sportska na raspolaganju deci, svi mogu da se bave sportom i da na jedan kvalitetan način provode svoje vreme, odnosno svoj raspust od dve nedelje. Ja se radam da će to deca iskoristiti u Pirotu i da će svake godine biti sve više programa, sve više dece na školi sportova i sve više učestnika.